19. oktobru i imamo mlade dobitnike oktobarskih nagrada. Tu je moja koleginica Lidija Radulović, možda je niste ovde prepoznali. Malo nam je tesno, ali snaći ćemo se. Lidija, izvolite. Ne, ja sam to shvatila da ti kažeš da sam ja mlada kao i on. Apsolutno. Oktobarske nagrade za stvaralaštvo mladih uručene su danas u Skupštini grada. Pogledat ćemo nešto kasnije sliku. Nagrade je uručio Milorad Dunković, predsjednik Izvršnog savjeta Skupštine grada. Pritom je rekao, vaši uspesi pokazuju kako se korača unapred, čestitajući. A Ana Vujnović je rekla, Beograde, hvala što se razumemo. Evo imamo te trenutke. Da, bilo je vrlo lepo, bilo je mnogo pameti i mnogo lepote. Samo još da naučimo da takvu pamet i tu pamet zadržimo. Neke likove prepoznajemo, tu su mladi ljudi koji su nam poznati, smo ih predstavljali kad dođu sa raznih svetskih takmičenja sa mnogo, mnogo nagrada. Večera su sa nama učenici 6. Beogradske gimnazije, Srđan Vučinić, Aleksandar Milošević, Mirjana Majić, Marko Novaković, Miroslav Cvijović, Veljko Golubović nije tu, ali zdravo Veljko, Veljko je u vojsci, Gizela Brković, profesor Spomenka Protić i profesor dr. Pera Polovina. Ja se nadam da mi nećete zameriti ako počnemo razgovor s vašom profesorkom, bez koje ja mislim da možda i vi ne biste bili ovde. Rekli ste, ove pametne ljude, ove umetnike, predlažem za nagradu s puno ponosa. I kažu da se nije niko tako obradovao kad je čuo da su njegova deca dobila nagradu, kao što ste se vi obradovali. Ja to sa zadovoljstvom potvrđujem, jer sam mnogo brinula i osjećala veliku odgovornost pred učenicima. Svaki profesor smatram da najveću odgovornost upravo pred učenicima nosi. Vaši đaci su napravili, zapravo ste napravili, ovo je predlog, prelepa knjiga, napravili ste tajne Gorskog pijenca, tako, postavili na scenu. Srđane, ti si izločeni kazni, ti si bio reditelj. Pa na neki način, mada se to ne može prihvatiti kao moja, jer to nije moja profesija, se bavimo amaterski time. Prema tome, da, glumac Petar Kralj je oprosti rekao da nema razlike, da se razlika između pravih glumaca, profesionalci i vas briše kad je gledova. Ali razlika u radu postoji sigurno u tome i u tome koliko je naš rad cenjen jednih i drugih, naravno. I ipak postoji neka razlika i u kvalitetu, mislim, možemo i sad da preterujemo nekim stvarima. Prema tome, kad radimo ovako, kad nije profesionalni rad, onda radimo svi zajedno i mislim da ja ne volim takvu podelu na klasičnu koju postoji u pozorištu podela, da postoje reditelj, kostimograf, scenograf, scenariste, glumci, to mi liči više na neko imitiranje pozorišta. Kažu da ste prevazišli sebe, da mnogi odrasli, što ti kažeš, ne voliš podelu, ali recimo pravi ljudi iz tog posla obilaze te postavke, tih dela, da je to jako teško. Pa jeste teško, ali mi smo prišli na slobodan način tim piscima, znači prvo da uzmemo ono što je interesantno o njih, to je samo njihov duh, a da mi napravimo naše predstave koje su stvarno naše viđenje tih pisa, znači Njegoša i Dostojevskog, to je pre svega naše viđenje, a ne. I mi smo se trudili da zapravo razbijemo njihovo delo i da ga onda ponovo skupimo na neki naš način. Tako da to je jedno subjektivno mišljenje, subjektivno viđenje Dostojevskog i Njegoša. Srđane, hvala. Od toga ne bežimo. Za tebe kažu, učenici su te zvali genije, si anđak i kažu da si jako zatvoren, ja to ne bih rekla, mislim, jer si imali sreću, lepo smo pričali. Svi ste inače odlični đaci, svi imate mnogo, mnogo nagrada, tako da sam se ja sve uplašila kako ću vas predstaviti i da li ću uspjeti. Danas je Ana rekla, Beograde, da stvaramo zajedno od hleba do zvezda. Šta mislite, kakve su vam šanse da stvarate i baš onako pravo da se sve vaše iskoristi, a vi toga, mnogo toga imate. Ko će nam to reći? Ana? Hoćeš? Ana i sve je novinar, kažu. Pa to jeste bilo figurativno. Kolike nam se mogućnosti pružuju, o tome se dosta govori.
Mi smo pokazali da možemo da idemo, makar da težimo ka maksimumu i na neki način mislim da mlad čovjek uvijek može da pronađe neko rešenje ka tome. Sve zavisi od toga koliko je sposoban, inventivan, koliko se trudi da otkrije na ovom svetu nešto od čega može napraviti nešto. Miroslava, ti si doputovao iz Zadra. Kažu da pišeš moderne pesme, da lepo recituješ. Imaš li sad vremena za to? Pa, trenutno nemam vremena za to. Međutim, pre otprilike nedelju dana, dve, uspeli smo čak, na primjer, da napravimo jedan pano u našoj bateriji. Konkretno, ja se nalazim u bateriji kapetana Slatka Čehića. No, izvini, Miroslave, vi ste rekli da želite da tu mnogo vojnika koji su radili o vaše lepo delo, da ih sad pozdravite. Da ih pozdravite. Pa ja bih pozdravio ne samo njih, nego i moje drugove iz Zadra, koji se nalaze u bateriji ili na nekom od probnih zadataka, koji sad verovatno ne mogu da me vide, ali u ime svih vojnika, mojih drugova, iz moje generacije, a također iz Martovske i ostalih klasa, ja bih da se zahvalim. Znači, našim starešinama koji su, odnosno koji imaju razumevanje za naš rad. Pa ste vi mogli danas da dođete. Gizela Brković voli jezike i upisala je jezike studira jezike u Italiji. Da. E pa Gizela je spomenka, ja mislim da se ti slažeš, mislim da može da nam kaže šta misli o nastavku našeg razgovora, zapravo da učestvuje u nastavku. Postoji jedan predlog da se ukine drugi strani jezik u osnovnoj školi, da bude hoćeš nećeš, mislim fakultativan. Mislite u osnovnoj školi? U osnovnoj školi, što naravno posle prelazi to i na srednju. Šta ti o tome misliš? Očigledno ima srećnu okolnost da ne mora da razmišlja o tome, jer strane jezike studira na drugom mestu. Da, međutim ja smatram lično da je veza između ljudi, komunikacija je jako bitna stvar. Smatram da su u osnovnoj školi đaci jako opterećeni, međutim mislim da je ta opterećenost, da postoje neki predmeti koji bi čak mogli da se izbace drugi predmeti. Mislim da je strani jezik jedna jako bitna stvar, da je to u stvari jedna veza, ja mogu da posmatram sa ličnog aspekta, da sam, moja porodična situacija je takva da sam od uvek bila neka spona između Italije i Jugoslavije, takvi su i roditelji su mi, jedan Italijan, jedan Jugosloven, što znači da smatram da je to ipak neka razmena u kulturi, što znam, zato cenim prevodioce, smatram da oni nas obaveštavaju o nekim stvarima, o nekim događajima, o nekim tokovima u drugim zemljama. Dakle, i bez jezika smo... Znači, u osnovnoj školi mogu neke osnovne stvari, a zatim dalje da vide da li ih interesuje neki jezik. Ali im treba dati šans. Treba im dati neke osnove. A smatram da postoje neki predmeti koji su manje važni. Možda, za mene lično, nisu toliko važni, ali smatram kao recimo odbrana i zaštita ili tako, ako smem lično da kažem. Za mene je apsurdno, ja verujem da neko može, da je to isto tako potrebno i tako dalje. Međutim, mislim da je do fakulteta odbranu i zaštitu učiti malo, mi izgleda malo suvišno. Dobro, to je sad opet tema koju možemo da razgovaramo. Gizela je rekla jednu lepu rečenicu da jezik može biti spona u kulturi. Ne samo u kulturi, kad je reč o našoj privredi, konkretno o dobu modernizovanja privrede, o kompjutorizaciji i tako dalje. Sve su to poslovi koji se u ovom trenutku ne mogu zamisliti bez engleskog jezika, za koga postoji predlog u ovom novom nacrtu da se... Mi smo izabrali reč ukine, nekako mi ružno zvuči, ali to je suština svega toga. Pa bih ja ovog trenutka uključila našu gošću koja ima mnogo iskustva u svojoj profesiji. To je profesor dr. Pera Polovina. Dobroveče. Ja vas molim da prokomentarišete sve ovo. Koleginica Lidija Radulović i ja smo U školama u Srbiji imali za vreme Miloša i Mihajla Obrenovića. Profesorka, gde vi vidite izlaz? Šta se mora napraviti? Ja mislim da niko nije reforme pravio prema tome da ide prema onome što je najgore, prema onome što kao ne može da se ostvari u nekom zabačenom selu, kao ne može da ima kadrove i slično, nego mora reformu svako u istoriji školstva radio je prema tome da školu digne na nivo savremeni i da ide zatim. Da stvori, što nešto sada nemamo, to ne znači da ne možemo u reformu uneti pa da kasnije ne uredimo.
Može se, na primjer, u zakonu predvideti. Da, ja da mislim u zabačenim da je dovoljna jedna mestima, rečenica samo. Jedna pa rečenica u zakonu, recimo, da u zabačenom mestu, ako učiteljica nema niko nego jedna učiteljica, a učitelji su učili 10 godina strani jezik, ako ne mogu da predaje deci 2 godine, onda ne mogu da predaju ni pedagoške predmete. Evo, ja dok se ne ostvari drugo. Ja se izvinjam, evo, već ih naši gledalci vide, imamo i male goste. To su naši budući učenici, možda budući dobitnici oktobarskih nagrada. I sve ovo čeka i njih na sve. Sve ovo čeka i njih, naravno. Oni sad razmišljaju o sljedećoj muzičkoj numeri, nisu pomno pratili naš razgovor, ali svejedno. Ja čestitam našim malostarijim učenicima, zaista od srca, ovu oktobarsku nagradu, koja ih, pretpostavljam, i obavezuje. Nije im samo ovako lagodno slikati se i pričati o nagradama, a ovog trenutka uz ovu slatku dečicu najavljujem i grupu Quo Vadis, koja u saradnji sa plesnom školom Ivica i Natalija sutra u 20 časova u hotelu Jugoslavije organizuje veliki dancing bal.